U okviru 18. kola Joker u ponedeljak od 18 časova dočekuje ekipu Radničkog iz Kragujevca. Sa nama pomoćni trener Jokera Miljan Ivanović. Miljane, kakva je atmosfera u ekipi posle pobede u Užicu i kakva su očekivanja pred ovu utakmicu? Pa naravno, svaki put kad se pobedi, atmosfera je dobra. Trenirali smo dobro i spremamo se za Radnički. Radnički je ekipa sigurno koja je iz gornjeg doma i sigurno da nas čeka jedna teška utakmica u ponedeljak.